Ovde pogled. Srbija je u uslovima ekonomske krize pomogla onoliko koliko je mogla. Biće još novih projekata i nastavit ćemo da pomažemo Republiku Srpsku, poručio je Vučić. Dali smo po 500.000 evra za školu u Doboju, 500.000 evra za ovu osnovnu školu ovde u Crkvinama kod Šamca. I ono što želim da vam kažem, to je da ćemo ove godine da damo mnogo više za Republiku Srpsku. Imaćemo nešto više i u skladu sa zakonom, u skladu sa našim sporazumom o specijalnim i paralelnim vezama, Republika Srbija izdvojit će više novca za Republiku Srpsku. Biće još škola, biće još i sportskih dvorana i potpuno sam siguran da ćete Srbijom koju toliko volite biti još zadovoljniji i na nju uvek ponosni. Mnogi su vodili Srbiju i uvek je bilo velikih planova i obećanja, ali su samo sa Aleksandrom Vučićem ostajale škole, mostovi i drugi objekti koje smo gradili, rekao je predsednik Republike Srpske Milorad Dodik. Sasvim prirodno naše oči gledaju u Srbiju i ne mora niko toga da ljuti se zbog toga. Mi smo okrenuti prema Srbiji, mi volimo Srbiju. Mi želimo jaku, moću, regionalnu Srbiju. Ovu Srbiju koju vode Aleksandar Vučić, koja je pokazala da je faktor regionalne stabilnosti. I premijer Vučić naglasio je da mu je posebno drago što su Srbija i Republika Srpska uspele da izgrade dobre odnose. Nikada iz Srbije ne čujete ni jednu tešku i grču reč o bilo kome iz Republike Srpske, a Boga mi ni iz Republike Srpske o Srbiji. I mislim da je to nešto što smo uspeli posle mnogo godina srpskih svađa i sukoba, posle mnogo gluposti koje smo pravili, rušeći naše nacionalno jedinstvo koje smo uspeli da ostvarimo. Mali broj ljudi o tome razmišlja, ali pogledajte, dugo niste videli da postoje bilo kakve teže reči, bilo kakvi sukobi. Mislim da je to veoma važno za naš narod, mislim da je to pouka koju smo iz istorije izvukli i mislim da na tome treba i da gradimo našu budućnost. Vučić je đacima škole u Crkvini poželeo da uživaju u novom zdanju, da uče srpsko ćirilično pismo, ali i da savladavaju nove tehnologije. Inače, škola u Crkvini druga je u Republici Srpskoj koja nosi naziv Srbija. Isto ime nosi i osnovna škola na Palama koja je otvorena 2009. godine, a takođe izgrađena sredstvima vlade Srbije.